Dalila, ti si jaka žena, pitanje za tebe, znam da ćeš moći da se fokusiraš, iako si pretrpela ozbiljne uvrede, ja ovo nisam čula još. Kako možeš da napadaš Dejana za bilo šta kad si se ti zaljubila i ostavila ga? Svoju nervozu leči na caru, a njega zaobiđi. Zaobilazit ću ga. Okej. Mićo, hajde da zaboravimo, mislim, da se pravimo da smo zaboravili ovo što smo malo pre čuli. Ajde pričamo, je li realno ona nešto da zameri Dejanu? Pa ima ona da zameri Dejanu neke stvari njihove što su bile, dok su bile u braku. Sad je sve kasno da se zamjera, sad stvari otišla daleko, oni se razveli. Mislim da je glupo bilo šta poredati, pričati bilo čemu, njih dvoje. Oni su razveli, nek ide, ja Dejan fino kaže, ide svojoj porodici, vraća se tamo gdje mjesto pripada. Ona je sve ovo dozivala, prizivala, ovo je doživjela. Ovo treba da bude nauk svim ženama. Ona bude nauk šta radite. U koga se zaljubljujete i šta doživljavate. Ne bih to sada ovdje pitan. To znači, ovo može da se desi svakome. Ne bih to s kim se čim. Ovo su stvari... Polako. Neka polako, Đević. Ja pričam. Okej, ti si u vezi bio, nisam ja. Ti si bio u vezi, okej. Ja samo kažem da je ružno to. Ja samo kažem da je ružno. Dragojević napravila ovdje frku između Viki, Maji i svega. Ona, češanjem kose, sjedila je tu gdje sjedi Aleks. Kao... Marko, dok se naginješ na Majin krevet, zašto ti pričaš o meni? Direktno, mene, na Bruseći, na Marka, aha, ti se naginješ na Majin krevet. Zakuhala je meni, njemu, njima, svima situaciju kompletnu. Kad sam ja njoj nešto rekao, ona ludira meni na mamu. Jebem ja tebi, mamu. Jebem ja tebi direktno, mamu. Meni ćeš zakuhavat, nemam dovoljno problema sa njom. Nego direktno sa mjesta, žvaljenje u bradu sa svojim prljavim jezikom, nemoralnim, prevarantskim odvratnim. Ja ne želim. Eto tako, ako ne možete ovo istrpit, ako ne možete moje... Ja sam ovdje, ti si bio svjedok i ovdje, Luk, ti u pučoni. Koliko puta me provocirala, samo sam prošao. Ja sam sad u situaciji gdje ja ne mogu istrpit. Gdje ja ne mogu istrpit. Ne mogu istrpit. Ko što on nije mogao istrpiti više nakon tri... Ja sad trenutno ne mogu istrpiti, Marko. A ona namjerno. Ja imam pravo da jebe mater. Ti provocija, ti jebat mater. Ja sam samo rekao da... Evo, ja ću je napraviti jadno. Evo, ja ću je oprat za sva nedjela. Ja ću te napraviti jadno. Ne može, niko nikom da pere. Ti pokažeš sebe, ona pokaže sebe. Ja jebe mater onom ko mi se petlja u vezu. Tako je ona trebala, kad se neko u njen odnos, ne ulazim to, kako ona, Dejan, bilo ko reagira. Znači, Dejan je trebao da bi... Ja, kad ne neko utječe na moju, trebao je, ovako se radi kad se neko petra u vezu. Ali ti tako govoriš o tebi, ne o njoj. Neka, bilo žensko, samo sekundu, bilo žensko, bilo muško. Kad ti se neko petlja u vezu, prvo ostaje pribran, sabran, pa probaš na lijepo, pa na zajebancu, pa na žal. Kad ti neko ovo radi, jebeš mu mamu, bilo žensko, muško, staro, mlado. To se tako radi. Okej, ja mislim da ćeš ti zaželiti zbog ovih reči. A nekako Maja, šta Maja radi? Ovo stoji, ništa nije sporno. Ali, meni se peta odnosa će jebat mamu. Čovjek se, ja imam dovoljno na problema sa to. Priča neko ko se biješ od direktno nekom u bra. Kako to radi kad ti se neko petra u vezu? Jo, priča se u nekom ješ od vezu, to je broj jedan. Tako si ti trebala njoj kad ti se petra u vezu. Tako si to radi. Jebanje mame. Da, upravo je, mi ćemo se vratimo na pitanje, molim te. Znači, zaboravimo na ovo. Da li ima pravo Dalila da dođe i da kaže Dejanu, ajde da te vidim da se s nekim kuvaš... Nema pravo zato što ona prostaštu, gledo nisam puno, a to vidim s ovim. Nema pravo zato što je ona ponizla Dejana, ja sam već približao 100 puta, ona je Dejana ponizla najstrašnije. U toj priči jedini je Dejan ispravan čisto sunce, ostali su svi kriminal opšti. Ali ona je sinoć napravila grešku najveću na svijetu, ona je se još od njima fijala, tražeći da neko bude prema njoj od čovjeku kome je načinjena najveća poniženja i najstrašnija stvar. To je budalaština. Ja što je kod sinoća... Znam ja, Ivana, izvini, Mićo, izvini. Znam ja šta bi ona sad. Ona bi meni radila ono što je radila Dejanu. Zajebala. Ja pričam o Dejanu, pričamo o Dalili i Dejanu. Zajebala se. Ne, ja sam terećen onim što ja radim. Jesi, Filipe. A dobro, evo jesam. Evo, ostavio sam ju da bi bio terećen. Ovo zemlju svoju ljubav i Dalila ne vidi.
vidiš je. Pa evo ja ću jebat mater svakom ko mi radi. A što? Treba da te ne interesuje. Što? Pa jutro. Pa treba da te ne interesuje. Pa evo ne interesuje mi jutro mi napravi šta mi napravi. Evo sad me ne interesuje. Ja odgovaram na pitanje, ona odavde dobacuje. Filipe, ko te sad sprečava da zagriješ Maju, da budeš u ljubavi i da te voli ljubav sa njom? Ja da mi odnos super sa njom, ja se ne bi obazirao. Ali onda s njom rešavaj, pusti Maju. Neko ko je ponavljam učinio najmoćnije stvari, najviše ponižio. To nije ideologija, to je logika. Ivana, neko ko je učinio pre svoj partner, stražno da bude da ne bude nervozan. Naravno, mi će to mi je. Radio najstrašnu stvar, za nekoga nema pravo. Dejan ima pravo da se piša pod caru i njoj svaki dan 100 puta. On nema pravo da vam kažu ništa. To su realne stvari, kako je normalno ovdje. Gleda realno. Hvala, jasno nam je svima. I Dalila, ako ima neuspje u vezi sa carem, treba tamo da traži problem, a ne ovdje. Tamo traži problem. Ima pravo da se miješa tamo u vezu, ima pravo šta god hoće. Jer ona je zbog njega izgubila i ide tamo. A ovdje nema pravo da kaže ništa. Sve je jasno, apsolutno, da ne podgrevamo. Hvala, Mićo. Idemo dalje sa pitanjima. Ovo smo...